Ćao svima, ja sam Marko. Svi me zovu Šuki. Ovo je moj prvi vlog, pa da počnemo. U mojim vlogovima će uglavnom biti neka vrsta videomontaže, treninga ili putovanja ili tako nešto. Za početak planiram da ubacujem snimke jednom nedeljno, možda i dva put nedeljno, zavisi od obaveza. Zašto počinjem da pravim vlogove? Pa jednostavno obožavam YouTube, obožavam da treniram, obožavam da pravim te neke videomontaže, pa zašto da ih ne spojim u jedno? Ovo bi mi omogućilo da prođem svoju neku zonu komfora, da YouTube mi i omogućava da snimim svoj život, da lepe trenutke zabeležim na YouTube-u i također da pratim svoj progres na treningu. Tako da, što da ne. Stigao mi je paket sa AliExpressa i mislim da je to tripod koji sam naručio. Sad ćemo da pogledamo šta je to tačno. Ovo je paket. Malo je zgužena ova kutija, ali dobro. Jeste tripod je. Tripod. Dobio sam kesicu da ga nosim. Dobio sam i nastavak za ubacni telefon kao za selfie. Sad. Mislim da je maksimalna visina 1,10 m. Ne vidim kako se otvara. Leba ti, nemam pojma. Stigao je tripod, samo sam ja napravio grešku prilikom kupovine. Odnosno, da kliknem na tripod od 1 metra, ja sam kliknuo na tripod od 650 mm. Jebi ga. Greške se dešavaju. Znači, dobar ovako, tripod ima svu rotaciju. Sad, što sam ga ja zategao, pa može baš solidno da ide, ali dobro. Znači, probat ću da ga vratim i da uzmem ovaj veći, jer mi ovaj ništa ne znači. Kao većina danas, moram da skratim ovo kosicu, da se vidimo posle. To je to, skratio malo. In God and James Dean, but Hollywood.
sad se spremam za izlet do Jagodine. Posjetit ću Zoološki vrt i muzej voštanih figura, pa sada spremite se za mini montažu, video montažu. Ćao, ovo je jedan voiceover. U Zoološkom vrtu smo se proveli prelepo, znači sve životinje su super. Najviše mi se svideo, onaj jarac što ima ogroman rog ili šta god da je. Takođe, tigrovi su super i majmuni su mnogo šašavi. Bili smo i do ovog muzeja, muzej voštanih figura, i tu je iskreno Putin dominirao sa Vukom Bojovićem. Znači, te dve figure su onako po meni najbolje. To je to što se tiče ovog vloga. Prvi vlog je gotov, mislim da je okej. Biće bolje sledeći put, biće opuštenije, ja se nadam. Tako da vidimo se. U mojim vlogovima će uglavnom biti neku jedan.